eto, neposredno posle utakmice. Pa dobro, spremali smo se za... Spremali smo se, stvarno imaju... Imaju igrača koji je ekstra klasa za... Stvarno za ovaj Eurocup i uopšte za Euroligu. Tako da, mislim da smo odradili dobar posao na Teu i... Uopšte na ostalim igračima. Mislim da, na ovoj utakmici energija bila stvarno ovaj na vrhunskom nivou, da smo uspeli da punu salu, što uvek govorim, neka nas to zaustavi, neka nas to onako stegne, ali danas smo uspeli da napravimo da nas 17.000 ljudi gura napred, tako da mislim da je ova razlika stvarno ovaj, dobra i to je to, nema šta. Mi imamo već u subotu Cedevitu, ove se već sad zaboravlja, sve to. Odlično si otvorio utakmicu. Prvih, čini mi se, 6 od 8 ili 9 poena si postigao i, aj kažemo, pogurao u tu atmosferu i pogurao u ekipu. Pa do. Mislim, ono, radim šta se pruži, šta se otvori na terenu i ovaj, mislim da ovaj, danas stvarno, mislim, ja volim ovu utakmicu, prvo ono, ona hala i utakmice sa nekim pritiskom i tenzijom su mi uvek drage za igranje, ali kažem, stvarno danas je svaki pojedinac koji je bio na terenu dao veliki doprinos ili u odbrani ili u napadu, tako da ja sam najmanji bitan. Elektrovici su navijači po prvi put pevali svi u glas posle dužeg vremena. Znači da nije bio različitih pesama. O, dobro, mislim. Ja bih se prvo zahvalio svima koji su došli i što nas bodre. Svi znamo koliko navijači Partizana znače ovom klubu i nama stvarno. Tako da, lepo je čuti i ono. Pozvao bih, naravno, nama je jako, jako bitna utakmica u subotu i ovom prilikom bi hteo da pozovem sve ljude da dođu da prvo napunimo opet ovu arenu, jer Cedevita nas je tamo dobila sa velikom razlikom i uopšte treba dobijemo prvu tu utakmicu i da jurimo prvo mesto u ABA ligi. Stvarno neće biti ni malo lako, pošto je ovo energetski jako iscrpljujuća utakmica bila i stvarno trebaju da dođu što većem broju da nas poguraju, jer mnogo najbitnija utakmica.